Prema najnovijim podacima Republičkog zavoda za statistiku, gospodine Ćiriću, zabeležen je rast zarada u nešto siromašnijim opštinama, pre svega opštinama na jugu i jugoistoku naše republike. Prema analizama koje ste vi radili, šta beležite? Kakva je zapravo realna situacija kada reč o kretanju zarada? Što se tiče prosečne zarade u Republici Srbiji prema podacima Republičkog zavoda, ona je u junu iznosila 44.583 dinara i beleži blagi rast od nominalno od 1,4%. Situacija u našem okrugu je nešto drugojačija u odnosu na prosečne zarade iz prethodnog meseca. U Pirotu je prosečna zarada u junu 43.488 dinara i to ima pad u odnosu na prosečnu zaradu iz maja meseca za negde 4,9%. Drastično je povećanje prosečne zarade u Babušnici koje prema statistici beleži rast preko 50%, ali ja ću da kažem da je to rezultat najverovatnije neisplaćenih zarada u prethodnim mesecima i statistika sve ono što bude isplaćeno u junu mesecu beleži kao prosečnu zaradu isplaćenu za jun mesec i najverovatnije zbog toga ovakav rast u opštini Babušnica, a prosečna zarada je 36.279 dinara u junu mesecu. Bela Palanka i Dimitrovgrad su na prosečnoj zaradi iz maja meseca. U Beloj Palanci prosečna zarada je 25.316 dinara, a u Dimitrovgradu 30.727 dinara i mogu da kažem da prosečna zarada u svim opštinama zaostaje za prosečnom zaradom u Republici Srbiji. U Pirotu je to zaostajanje za negde 2,5%, u Babušnici preko 20%, u Beloj Palanci preko 40% i u Dimitrovgradu preko 30% je zaostajanje za prosečnom zaradom u Republici Srbiji isplaćeno u junu mesecu. Ne znam da li tim podacima raspolažete, ali recimo ako bi se uporedili ovi podaci iz ove godine sa podacima za isti period prošle godine ili možda i ranije, da li se može onako okvirno reći da li je došlo ipak do rasta zarada, a samim tim i do povećanja standarda građana ovde kod nas? Ne bi se moglo reći da zarade beleže rast kada su u pitanju naše opštine ovde iz našeg okruga. Možda su na nivou prošlogodišnjih zarada u istom mesecu. Evo, na primer, u Pirotu prosečna zarada u maju mesecu je bila prošle godine 44.827 dinara, a ove godine je nešto iznad 45.000 i to je blagi rast od možda 1%. A za uzvrat, prosečna potrošačka korpa u maju mesecu prošle godine je bila 65.000, a sada je preko 67.000. Znači, po tome možemo da vidimo kakav je standard. Ja kažem uvek, ne možemo govoriti o standardu, govorimo o nekakvom preživljavanju, jer smo možda na zadnjem mestu i da smo najsiromašniji kada se upoređuju pre svega zemlje u okruženju, a da ne govorimo o zemljama Evropske unije. Eto, nažalost, govorimo i o siromaštvu. Da li možemo tu da kažemo, kada pogledamo celu Srbiju, kakav je tu odnos onih koji su siromašni prema kriterijumima kako se to određuje već i odnos onih koji tu granicu, koji su iznad te granice siromaštva? Prema podacima Ekonomskog instituta društvenih nauka Srbije, u Srbiji je blizu 670.000 siromašnih, a taj podatak se bazira na činjenici da su siromašni svi oni čija su primanja po članu domaćinstva ispod 10.223 dinara, to je znači granica siromaštva. Ako upoređujemo podatke, znači sa podacima iz zemlje u okruženju, mi smo na zadnjem mestu, iza nas su Makedonija i Albanija kada su u pitanju prosečne zarade i
cena sata po, odnosno cena radnog sata, ja samo mogu da kažem da prema podacima Eurostata, odnosno Evropskog zavoda za statistiku, prosečan radni sat u Evropskoj uniji u 2014. godini iznosio je 24,4 evra. U Srbiji je to daleko niže i iznosio je 2,13 evra, a u Pirotu u prošloj godini radni sat prosečnog Pirotjanca iznosio je ispod 2 evra, odnosno evro i 95 centi. U ostalim zemljama da kažem da je i Bugarska iznad nas, odnosno ima veći radni sat i da radni sat iznosi 3,8 evra, u Rumuniji 4,8, u Mađarskoj 7,8, a u Nemačkoj 31,8 evra prosečan radni sat. E sad, ja se ne usuđujem da kažem da li je dobar taj odnos siromašnih i onih koji to nisu, s obzirom da je ta granica, kažem, na neki način lako se može promeniti, pa da dobar deo onih koji su iznad granice siromaštva pređu u onu crtu, zapravo zonu ispod crte siromaštva. Ako uzmemo podatak da u Srbiji ima blizu 7 miliona građana, a da je siromašno 670.000, to je procentualno negde oko 9,7% od ukupnog broja građanstva Srbije i mogu da kažem da je prema podacima Evropskog zavoda za statistiku stopa rizika od siromaštva u Republici Srbiji znatno iznad stope siromaštva, odnosno stope rizika od siromaštva u Evropskoj uniji. Kod nas je ta stopa 24,6, znači blizu četvrtine građana može da bude na ivici siromaštva, a u eurozoni je to negde 16,9%. Dakle, sve u svemu kad pogledamo statistike... Situacija je izuzetno teška i sada već preko sutra ide poskupljenje struje, to će izazvati lančano poskupljenje i ostalih proizvoda, i ako nas ministar energetike, ministar finansija i sam premijer ubeđuju da to nije povećanje za privredu, ovo je povećanje samo za građane, ja opet kažem da je to povećanje i za privredu, jer ko će platiti PDV od 7,5%, to mora platiti i privreda, a sve će se to preliti u krajnjem slučaju na krajnjeg potrošača i još više će standard građana biti ugrožen. Spomenuli ste privredu i evo opet jednog pitanja koje nije vezano za ove statističke podatke. Radi se o 1. maju, zapravo radnicima, bivšim radnicima kompanije AHA Mura, koji sada prema zakonu o stečaju treba da prijave svoje potraživanja, to je oročeno i taj se rok ne sme prekoračiti. Sindikat stoji na raspolaganju radnika. Opet neko pokušava da unese pometnju među bivše zaposlene u AHA Muri. Mi kao samostalni sindikat i dalje ostajemo pri tome da ćemo u svim ovim aktivnostima koje dalje prestoje kada su u pitanju bivši radnici AHA Mure prema zakonu o stečaju, znači oni moraju svoja potraživanja da prijave ono što im AHA Mura duguje. Radi se pre svega o ovim 12 neisplaćenih minimalnih zarada i mi, kažem, tokom naredne nedelje, s obzirom da naša sala ne omogućava da budu svi radnici istog momenta prisutni, mi ćemo pozivati radnike po grupama i dati prijave za potraživanja, čime bi radnici mogli da ostvare ono pravo koje im pripada po zakonu o stečaju. Naša je procena da neće moći da naplate tih 12 minimalnih zarada iz stečajne mase i nakon održavanja ispitnog ročišta koje je zakazano za 10. decembar ove godine, svaki od radnika koji dobije zaključak da mu je priznato potraživanje na neki način stiče pravo da konkuriše kod Fonda solidarnosti za ostvarivanje prava na 9 minimalnih zarada i za taj isti period će biti povezan radni staž. Ja opet apelujem na radnike 1. maja AHA da ne nasedaju na bilo kakve insinuacije, mi ćemo, ako su oni spremni i žele da to radi sindikat, uraditi i svoja prava koja im sleduju po zakonu o stečaju i zakonu o radu bezbedno ostvariti.